Ćao ljudi, dobrodošli u novi klip i danas obrađujem igru Evolution Novi svet. To jest evolucija Novi svet, Novog sveta. Pošto postojala je neka prva igra koju nažalost nismo igrali, ovo je prva koju igramo, ovo je kao prerađena verzija te prve igre, tako da kažem. Pre nego što krenemo sa igrom, sorry, ajde nacu kutija. Meni se generalno jako sviđaju igre sa životinjama, to sam skontala. A izgleda ne samo meni, to je jako popularno. Meni se jako sviđa. Sviđa ti se igra jako? Kutija. A kutija? Aha, okej. Okay, za kutiju si pita. Ja sam sviđa, za kutiju sam pita, jasno, pravo si. Nećemo ništa da vam odajemo, znači sad ćemo prvo da kažem šta se dešava u igri. Kao što sama reč kaže, evolucija. Vi se bavite evoluiranjem vaših životinja i zvuči poprilično... Ali zvuči komplikovano. Zvuči. Ajde, imaš ovaj reference 1, postoji neka vrsta hrane i token za prvog igrača. Znači, vi kad pogledate igru... Čekaj, stvar, ima još i karte. Ova je lokacija. Znači, vi imate generalno dve lokacije gde znate da ćete na kraju sigurno moći da pojedete tri voćkice odavde, jednu voćkicu tu i jednu tu. Međutim, ovde mogu da jedu samo životinje koje nemaju ništa, nikakve atribute kod sebe. To je ova prva. Što je onako dosta zanimljivo. Nismo imali do sada, igrali smo igru više puta, ali ova nikakva pa nizaš, sad prvi put je vidim. Kako početi igru? Svako od vas dobije 6 karata. Znači evo, dodelit ćemo se, svako ne moram da mešam, dodelit ćemo ti 6 karata. Samo da vide kako funkcioniše. Karte su lepe, dobar je kvalitet, dizajn je odličan. Karte su prelepe. Da budemo precizniji, znači... Meni je samo bolji doživljaj zato što ovo ovako izgleda. Znači, vrhunski izgledaju, slike su jako lepe. Ukratko, kako igra funkcioniše? Vi od ovih 6 karata izaberete kartu koju mislite će vam najmanje trebati. Znači, to je kao karta koja je, ono... Lupam, ne sviđam. Sad nećemo ulaziti u toliko dubinu karta, pošto dosta je komplikovan. Nije komplikovan, ali dosta stvari može se desiti. Znači, okrenete ovo, gušterčić na gore. I sad, ovo predstavlja da sam ja, da je ovo moja prva životinja, ovo je da je nacinjena prva životinja. I sada, ja gledam neke karakteristike koje mi ove karte daju. Navest ću par primjera samo da vidite. Recimo, prva karta, ova moja, sad je obična životinja, ona nema nikakve karakteristike, znači ona je neka gušterčina najobičnija. I sada, ja hoću da ovaj gušter evoluira, ja podvučem ovu kartu, tail loss. Šta to znači? To znači da ukoliko me neki predator me napadne, on dođe do mene, ali on meni odgrize, to je to meni napadne, ja samo pustim rep, on pojede moj rep, ja pobegnem i preživim, što je jako bitno u igri. Onda sljedeće, sad ovo evoluiram dalje s ovom kartom. Ja evoluiram da recimo moja životinja postane predator. Međutim, kada ona postane predator, ona je gladnija i ona sad zahteva još jednu dodatnu hranu što je ovdje napisano. Znači, inače bi jela jednu hranu, sad pošto je predator mora jede dve hrane, što je dodatno problem. E onda, Lupić, sad igra Naca. Naca evoluira svoju životinju. Ja, na primjer, stavim da moja životinja pliva. Znači, mene možda napadne samo predator koji isto možda pliva. Ako ne možda pliva, nema napada na mene. E sad ja recimo nemam kartu za plivanje, ne znam da je to na videli slučajno stavila, i sad ja nju ne mogu da napadnem. Međutim, aj stavi još jednu kartu. Evo, stavit ću da je to noćna životinja. Često noćna životinja, samo nekim od ovih staništa, ona koja se menjuju, možda jede samo noćna životinja. I tako, također sam možda napadne noćni predator. Tako je. E sad recimo, ja mogu da se odlučim ovako i da ispadnem grbav i da podvučem Naci kartu koja kaže parazit. Ona se ima parazita i ovu životinju mora hrani plus 2. Znači, treba je dodatna hrana da bi nju nahranila. Sad ona recimo. I onda ja ako uzvratim udarac, ja stavljam njemu ovaj, kako se to kaže, na srpskom. Na srpskom ne znam kako se kaže. Uglavnom, ovo te blokira. Ne možeš više da evoluiraš, ovo ti je stop evolucije i ti dobijaš da pojedeš plus 1. Znači ja sam ovim moram pojedeš 3 hrane, ne mogu da evoluiram, ali jedino što je dobro bi mogu da je napadnem kad bi ona stavila tu još jednu životinju dodatno. Sada će ona staviti drugu životinju. Da ovde ne možeš zato što nisi ni noćna životinja, ne možeš ni da plivaš. Da li ćeš ti da staviš nešto tu? Znači ne igram zapravo, samo da se pokaže, znači nemoj molim toliko da se udubljuješ, samo da pokažemo igru pa da nastavimo dalje. Pa neću, zapravo ću staviti samo sebi da sam predator. Okej. A ovu bi ti podvukla tebe. Jel? Ali ja ne mogu da dobijem više. A što? To što si mi dala ovdje da me blokiraš. Sare. A onda bi stavila ovdje, ne mogu da dobijem ništa. E. Sad pošto ja recimo prvi igrač, ja bi isto stavio bi ovako... Lupiću, stavit ću ovu i mogu da zadržim kartu, znači ne moram da dobijem. Pošto sam ja prvi igrač, mogu uzem hranu odavde i da stavim tu. Ali, verovatno kad ja stavim tu jednu odavde, Naci ću uzeti Lupiću jednu odavde, ostaće 3, ja ću uzeti jednu Naci, jedinu će faliti 2. Onda će svako mene da napadne ovdje i poješće mi ovu i ubiće me.
Pa jel mogu ako imaš telo ostati u pojedem? Bravo. Ne možeš, ali dobit ćeš jednu hranu mjesto dve. I umrit ćeš i ti, ja ću preživjeti, da, ja ću preživjeti, ti ćeš umrit. Umrit ćeš od gladi. U suštini, vjerojatno ste primetili da nismo možda dovoljno igrali ovu igru. Ima 100 začkoljica i ja bih voljela, evo, iskreno da je ova igra na srpskom. Ajde, to ne veze što ne znam sad, pošto nije na srpskom. Problem kod igre je da igra jako surova. Znači, to je jedina mana igra što je toliko igra surova, jer ona tebi tačno... Da, ovdje si neče okreće još jedan. Kada dođe do faze hrane, okreće se još jedna. Znači, ako umre životinja, dodaje se hrana. Problem je kod ovih karata što vi ne počnete sa celim buntom, nego samo sa 6. I neka izvučemo 6 i već koje smo igrali i šta ja znam, tako da igra može biti ogroman. Ovo sa ljudima koji su živčani ne možete i igrati. Koji se ljute, nikako. Ovo ne može se igrati što će da nastane tuča, a ja koja inače stvarno nisam u tom fazonu, čak sam se i ja onako... Izgubila je sa nulom više puta. Tako da ono, u suštini, znaš što, treba vremena ovo da se igra, da se pohvata. Kad ima parazita, onda ne može ovo, kada... Da, kad je noćni ovo, kad je ovo ono, kad imaš lešinara, lešinarka druga životinja umre, možda pojede hranu kao tu leša koja je ostala. Onda ono nešto chloropagicus, to nisam iskontala ni šta je. Da, da, on dobije kada ima kao shelter, onda dobije kao hranu. Tako, ima jako puno karata, ne možemo sve da obradimo, znači ono sad u video, pošto ovo nije how to play, nego je više kao neki, da kažemo, review kako mi vidimo ovu igru. Pre početka i odgovor na pitanje, želim vam kažem da ukoliko kupite ovu igru na Konfluxu, da li na sajtu konflux.rs ili kod njih fizički u radnji, dobijete gaćice, to jest kesice za sve ove karte, kojih ima jako mnogo i pošto je i veći format karata, i kesice su skupe. Tako da obavezno kupite u Konfluxu. E sad idemo na neka pitanja. Znači, da govorim na prvo pitanje, kome bi preporučio ovu igru? 4, sad. Preporučila bi ljudima koji vole kao baš igre sa kartama i koji onako su, da kažeš, ne znam kako bi to ni rekla, vole da se kao potupu, kao da se posvađaju, ne znam da... Ja sam napisao fajteri. Šta želim da kažem? Želim da kažem po tim da igrao sam puno igara koje se igra 1-1, mislim ovo igra je od 1-4 igrača, mnogo je kaotično u više igrača, mislim po meni je bolje u 2. U smislu da ima jako puno igara da igrati jedan put drugo, šta znam, ali nema ni jedna ovaka igra koja te tera u svakom krugu da skrnaviš drugog igrača. I to jako žešće, znači, ne znam da uopšte, znači, kako da vam kažem, jako je teško kako funkcioniš igra. Predator ne može da napadne drugog igrača ukoliko se on najeo. Ali, tako je igra napravljena da ti skoro nikad ne možeš se najedeš. Znači, ti si uvek gladan i ti uvek nešto moraš da napadaš da bi ovaj, čak recimo, meni pada na pamet da neko hoće da napravi životinju koja jede više, samo da bi mogu da pojede drugog igrača. Znači, čak i to postoji kao strategija da se uradi. Ali generalno igra je jako surova. I kažem, ono su mirni igrači. Znači, ljudi koji ono kao, pojeo si mi sve što sam do sada radio, pola sata. Nema veze. Nema veze, opet ću izgraditi. A nešto kada ti poruše, znači, mi kad smo igrali, pa juče smo igrali, jesmo igrali jet party. Igrali smo jednu partiju gde je nacrno ona slagala sve i svašta i u posljednji kruga je sve pojede. I ona nula pojena imala na kraju igre. Problem je što nisam ja bila dovoljno fokusirana na igranje. Dobro, da, bilo je kasno. I malo treba, znači da, treba čovjek malo da se onako nauči šta i kako. Treba da se odigra, iskreno, dosta partija da bi se ova igra u pravom smislu savladala. Pa, u smislu da bi bio bolji. Ti nju savladaš posle 5-6 igranja sigurno, ali da ti baš pobiliš ovog igrača, te trebaš znaš neke strategije. Postoje neke karte koje mogu da spoje dve životinje, da oni kao sarađuju. Pa onda ukoliko jedna životinja uzme hranu, druga dobija s istog mesta. Pa onda ako ova uzme odavde, ova druga možda tu sakrije tu hranu. Pa svake kombinacije ima, pa ne znam, ako mogu da ti podvalim, ako recimo imam dve životinje, jedno namjerno želim da mi ti ubiješ. Ali ja stavim da ona bude otrovnica. Ali imaš čak kao i da imaš svoje salo i tu možeš da skladiš hranu i onda ti imaš, na primjer, ako ne možeš da uzmeš odavde, ti imaš svoje zalihe. Kao ako si malo nagujen, mada je teško iskupiti više hrane da možeš da se tako skladištiš. Najbolja stvar vezana za ovu igru. Sad. Jednoglasno, dizajn! Meni je igra stvarno lepa, kartice, sve meni se ovako ovo dopada kad je tako kao sve onako bajkovito i lijepo i mene igra privukla na prvi pogled, eto. Da, jako su lijepo prikazane sve ove sličice. Čak evo repelling, znači kao vi se tvor pa prdnete malo, pa odrate nekog predatora, napadne drugog predatora. Jako lijepo onako tvor se naguzio, sve ove beži lisice, tako sve onako lijepo nacrtano, što kaže nacrtano. I ovaj gušter će lijepo.
baš lepo je. Sam dizajn sam pisao tema. Meni je tema mi se svidjela zanimljivo. Kao evoluiraš nešto, znaš, ovo, ono. I na kraju krajeva jednostavna igra, imaš samo karte. I od tih karta tako napravljena što bude komplikovano zapravo. Jednostavno, kao, ja sam mislila da je ovo jako jednostavno i lagano i dečije, ali zapravo... Nije dečije. Nije. Šta je loše u ovoj igri? Ovo znam da će biti isto. Ja sam napisala urnisanje. Brutalnost. Pa, znači kao prvo, neko te baš ono kanališe i ti njega, a mi nekako više igramo igre gde ti cijelu igru nešto skupljaš i gradiš da bi na kraju dobio najviše svega toga u poslednjem krugu, jel tako? U većini tih igara ti imaš da staneš na mesto nekom protivniku da on ne može da pokupi, da mu nešto uzmeš otmeš, bitke, odusmeš, da ga malo unazadiš par krugova. Ova igra je skroz drugačija. Ova igra u svako, na kraju svakog kruga bude fight. Kao ratovanje, da. Tako je. I nema ono neka varijanta, mogu da se pomerim, da pobegne. Mislim, postoji šansa, ali ja mislim u 99% slučajeva neko mora da pogine. Pa, jeste, postoji šansa, ali, kad se ratuje više nema šansa da ti nešto ubaciš kao da se braniš. Da, izvini, ti kažem da je još jednu stvar koju sam zaboravio da kažem. Znači, to nisam spomenuo do sada. Uopšte nije bitno što je igra brutalna u smislu da sada ona i ja se koljemo. U smislu da čak i da se ne pokoljemo, životinje verovatno umiru od gladi. Znači kad dolazi ta kao faza da nešto izumire, ono umire kad nema šta da pojede. I ti slaš neke životinje, ti si u principu u nekom momentu te jače životinje hraniš ali u startu. Ali kad tad? Mislim sad na primjer da prvi i drugi krug prođe bez toga da se mi međusobno ne pojedemo. U trećem će već neko nekoga morat pojesti. Prosto ne mogu ti opstanu sve da, te životinje. Da, ne može puno životinje, neko nekoga mora pojesti, razumiješ. I to je to, ono, nema nikakva fora da se to zaobiđe. Tako da mislim da igra baš slab. Ne, ja bih nikad rekao na osnovu kutije. Nikad. Znači, gledaš kutije i sad, jao, vidi cute igra, ovo bi kupio da si igram s decom. Dođeš kući, onda deca plaču, tata, kakva si seljačina, šta si ovo kupio? Zašto si mi pojao mraš? Tvoje ocenje 1 do 10. 3, 4, sad. Ja ću brzinski. Mnogo lepa, tema mi se, jako sam to sam vam rekao, estetika mi jako dobra, dužina kratka, težina mnogo jednostavna igra da se nauče pravila, ali teško da pobediš. Replayability kontam ogroman, pošto ima i kartica biliona, igra se samo 6, tako da možda i još se meša, pa i ovo je drugačije, tako da mislim da nikad nije isto. I strategija nerealna, što toliko strategije ima u ovom špilu karata, to nije normalno. Znači, kakve tu stvari možeš da urodiš, koje kombinacije, na šta ta životinja može da evoluira? Šta može se desiti u tom jednom procesu, to mi nije realno, znači ne znam kako se to desilo uopšte. Od mene ocena 7.5, ocena je manja samo zato što je toliko igra brutalna. Znači da je nekako malo manje tog klanja, mislim da igra ne bi bila toliko zanimljiva, mislim, i ne bi bila to ova igra, ali eto, meni recimo to možda malo smeta. Ja sam dalica za sve plus 7 za težinu, meni je u igru teška. Mislim, teška. Pravila su jednostavna. Da, ja sam u tom smislu da mi je teška da se pohvatam. Onako, ne znam, dala sam 7 zašto igra nije loša i specifična je, ne znam kako da objasnim, i lepa mi je, i eto, ne znam, onako, nisam ni kao jako oduševljena, a nije mi ni loša, eto. Da li bi je zadržala u kolekciji? Sad napišem. Ajde. Ili da kažem. Ajde, napišem. Da. Da. Igra je... jedinstveno, nemamo ništa slično. Mnogo lepa. Lepa je. Zanimljiva igra, stvarno, iskreno. Kažem, nisam očekivao, nikad smo igrali, znači, apsolutno ništa slično ovome. Tako da u tom smislu je stvarno nešto onako drugačije. Preporučao bi ljudima da je imaju, da igraju. Mislim, stvarno možda bude zanimljivo. Ako niste neki, znači, neka paljevina velika čovjeka koji se ono pali kad mu neko nešto sruši i uništi, još jedan želim da vam kažem da sve igre koje obrađujemo, uključujući i ovu, možete nabaviti na sajtu konfus.rs ili kupiti kod njih fizički u radnji i u tom slučaju dobit ćete kesice za ove kartice kojih ima poprilično u ovoj igri i uštedite sebi koji dinar. Tako da hvala vam što ste gledali, mi se vidimo uskoro u novom klipu. Ćao!